Ovu sezonu voćari širom Srbije pamtit će po mnogo čemu. Pčela i drugih oprašivača bilo je manje nego obično, a protivgradni sistemi nisu bili na visini zadatka, pa se u proseku očekuje manji rod za 30% u odnosu na prošlu godinu. Takav prinos očekuju i voćari u šumadijskom selu Čumić. Vreme nam ove godine nije išlo na ruku, bilo je dosta kiše u cvetu, zato nije ni bilo mnogo voća. Drugo, imali smo nepogoda, ne mnogo, Čumić nije imao mnogo, imao je malo jedan deo. Borimo se s osiguranjem, eto kako da kažem, jedino tako možemo osiguravamo, imamo dobru saradnju. Sa Dunavom, sa Delta Generali, zavisi kako kod proizvođača, ali dobra je saradnja, svi su zadovoljni, mislim da smo obostrano zadovoljni. Zahvaljujući deficitu robe na tržištu i prosečan rod ove sezone mogao bi da donese pristojnu zaradu voćarima. Goran Mijailović je tako prošao sa višnjama. Pa ja sam imao dobre prinose ove godine. Ja sam dobre prinose. U odnosu na prošlu godinu, 30%, 40% možda je omanuo rod. Međutim, cena izašla do 50 dinara, tako da zadovoljno sam. Ste naše tržište? Pa nima, mi smo blizu tržišta. Ovaj deo je relativno blizu Beograda, blizu tih centara i kupci dolaze kod nas, ne moramo da ih mi jurimo. Kupci su prepoznali kvalitet. Kod nas ima kvalitet. Znači, možda nemamo kvantitet, ali imamo kvalitet. I to se dobro plaća i niko nas ne izbegava. Znači da je to interesantno. Goran ne mora da razmišlja o tržištu po svaku cenu iz prostog razloga što ima hladnjaču, a tu je i podrum za proizvodnju rakije. Jedan vid olakšanja je to što ja imam taj ciklus od primarne prerade, odnosno primarne proizvodnje do te krajnje prerade i plasmana. Tako da imam svoje zasade, imam svoje sušare, imam svoje hladnjaču, svoj podrum za proizvodnju rakije i svoju firmu koja to plasira i svoju etiketu i flašu za rakiju. Tako da, što se tiče toga, proces je zaokružen. E sad, tržište. Utakmica je tu, pa vidjet ćemo ko će pobediti. Voćari smatraju da bi pomoć države uvek dobro došla i ocenjuju da bi subvencije trebalo da budu daleko veće. Nekako na kašičicu im sve daju voćarima. Voćari dobiju za sadnju, a mi sadimo svake 15. godine. Znači, eto, za 15. godine, ko je sad posadio, za 15. godine će dobiti subvencije. I vi planirate proširiti? A ja planiram 6 hektara sada posadim, nešto malo trešnje, marele i još nešto novih italijanskih sorata šljiva. Štrek kredit izati, ali možda svojim snagama? Vidjet ću ako bude mogo da dobijem ovaj od države što daje ovaj subvencionisani kredit. Ako mogu da uđem, sad je i to na kašičicu daju, ako uđem u tu kombinaciju bit će dobro, bit će lakše malo. Dosta šljive iz tog kraja završava na ruskom tržištu. I pored činjenice da su voćari iz šumadijskog sela Čumić dobro organizovani, to im ne pomaže preterano kada je u pitanju plasman. Ljudi koji otkupljuju za Ruse nemaju standarde, kaže Goran, pa se često dešava da i pored odličnog kvaliteta jednostavno ne žele robu. Članovi udruženja ipak imaju priliku da posete neke od sajmova po Evropi. Grad Kragujevac im finansira odlaske u Veronu, Bolonju, Pariz i druge velike gradove, jer kako kaže voćar iz Čumića, posećuju sajmove isključivo da bi saznali gde je kupac. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.